Ajde, polako. Na koji puni se popnu? Možeš te se popnuš ovam. O, pa ja moram samo da se ovo... Ne mogu da se zaziši. Evo, ovo mi se daj mi to. To mi tiši, daj. Ali, opa. Pada kiša, bre. Na to će bacim ja, imam novan, neću da uprem kapke. Dođi sa ove strane, sedri. Evo, to ti je tu. Dođi sa ove strane. Evo, tu sedi. Stvari krute mi, pa sve ovo dosta biti. Krute. Evo je, gospođa. Dobar dan. Ona će da vam skuva kafu. Evo sad kafu. I sin njen je rekao da svaki dan dolazite u 12 da vam dadu picu i sok. Sedite, odmorite sad malo. Da nije gorka, da nije slatka. Doneće vam bez šećera kafu, pa šećer ćemo da donesemo, pa vi zasladite koliko treba. Mnogo vam hvala. Ništa, nema problema. Hvala lepo. Mi smo tu uvek. Molim, hvala puno. Izlazimo u susret ljudima koji nemaju. Da, hvala. Da. Dobro, sedi tu, odmori. Nemoj da žuri sad, sedi i pije kafić. Ako budeš gladna, oni će ti donesu pizzu. Ne, ne. Ne mogu ja kao neki. Jela sam ne vašem tu čašnju. Dobro. Ajde, drava. Se vidimo. Ajde. Hoćete li nešto od priloga na pizzu? Kečup, majonez? Ne, neće sad. Neće pizzu, nije gladno. Pa jele je sandvič. Kafu i vodu. Sad će kafa. Mnogo vam hvala. Ništa, pa tamo posla. Pa mi smo tu da činimo dobra dela. Naravno. Ja kažem, i vodu ćete dobiti, i sve ćete dobiti. Sad će iz kafića da vas usluže, nemate problema. Hvala vam puno. Ko puta prišao? Pa nisam te razumio. O, da je živ, ti miš, ja bih stigla tako. Čekaj, tebi je Žika Ćolinac rođeni, brat. Rođeni, ja ne bi njih stigla da je on živ. Dobre, ličiš na njega. Prokutno uvat ima ko debi, on je, ja ne bi to... A ti mene... Ja ne bi se ne mučila, nego izne da ga vo. A ti poznaješ li mene? Ama poznajem, nego sad sam u ovom vrtu da smo u taj stan. Gledat ćeš to pre i ovaj slikar reše. Tu jedan dečko do trafiku išao da vidi. Da li je moj alkohol? Poznaješ li me, Pita? Poznaš kako, da ne znam. Znam. Kako se zove? A gde živite? Nenad Kunov. Da. Živim u Tijabar. Ja sam Pazara, živim u Tijabar. Pa znamo se iz Radio Pirotca, znam. Napreka te ovo javnja. Znam, nego sad se ja za tu pravio, pa to oko standard nađe. Dobro, vidimo se. Ajde. Ajde, zdravo. Hvala.